Da li znate da su nama ponudili cenu po kvadratnom metru 100 dinara? Znam za to, potpuno ste u pravu, ali ne može drugačije. Ovaj potez odavde gde se mi sada nalazimo je ostao potpuno suv, meni je se voćnjak osušio. Ako smatrate da treba da imate ali sistem kap po kap, to je dobar sistem, mi ćemo dati novac da isprojektuju taj sistem. Dobar dan, gospodine Vesiću. Dobar dan. Htio bih u ime fudbalskog kluba da vam poklonim jedan dres koji su pripremili baš za ovu priliku. Beograd zaista se okreće ka poljoprivredi i zato mi je drago kada vidimo ljude koji zaista uspešno rade, a na nama je da im pomognemo budu još uspešniji, a što oni budu uspešniji, više će drugih ljudi zaposliti, imaće veću dobit, što znači će biti bolje za njihove porodice i za grad Beograd. Učinili ste nam veliko zadovoljstvo. Ako nam bude bolje, mislim da će ovo selo da procveta, jer ovo selo hrani Beograd i hrani mnogo više ljudi od Beograda. Salu za fizičko, za decu, nemaju da se skidaju, nema učionicu rade. Napravite jedan projekat da bude stvarno funkcionalan projekat, nemoj da preterujete. Znate koliko ima deca, to bude jedna funkcionalna sala i mi ćemo to da isfinansiramo, to imamo dogovor. Jedan mali poklon. Hvala. A, bravo! Danas sam obišao Slance i Veliko selo. Razgovarao sam s ovim divnim ljudima o tome šta možemo da uradimo kako bi njihova mesta postala bolje mesto za život. Radimo put koji vodi kroz Slanci i Veliko selo koje je dužine 4 km, radit ćemo autobuske niše i sve niše će dobiti stajalište. Pored toga, kad budemo radili fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu, radit ćemo kanalizaciju za Slanci i za Veliko selo. Ono što sam obećao i Slancima i Velikom selu, to da će pored škole biti urađeno po jedno igralište i po jedno dečije igralište koje će biti urađeno onako kako izgleda igralište u Beogradu na vodi. Pored toga, dogovorili smo se da ovde u Slancima uradimo i fiskulturnu salu, za što će opština uraditi projekat, da uradimo i dom kulture, kao što ćemo preurediti staru mehanu u Velikom selu i napraviti od nje vrtić i biblioteku. Tako se svako mesto čini boljim mestom za život svih naših ljudi. Tako Beograd pobeđuje.